Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji se desio 2020. godine u okolini Banja Luke. Naime, radi se o jednom strašnom događaju koji je šokirao ne samo Banja Luku i okolinu, nego malte ne i ceo region. A šokirao je i mene. Sećam se tog događaja kada se desio i kada sam ga čitao u štampi, u Kuriru, Informeru i drugim novinama, nisam mogao da verujem da je nešto tako moguće. Naime, jedan čovek u jednom selu pored jedne trafostanice ubio je svoju emotivnu partnerku na jedan tako monstruozni način da prosto nisam mogao da verujem da postoje još uvek takvi ljudi. I to nije verovala ni policija. Danima su se borili za njen život, ali nažalost ova jadna žena je preminula. A ko je bila ova nesrećna žena? To je jedna prelepa žena sa prelepim imenom. Zvala se Mila. A ko je zapravo Mila? Mila je rođena krajem 80. godina u Banja Luci i živela je sa roditeljima sve do početka rata. A kada je počeo rat, njen otac gine, majka se u toku tog rata koji je trajao preudaje za jednog svog prijatelja i prelazi da živi u njegovom selu. Prelazi sa detetom, sa Milom, i nju je očuh prihvatio kao svoje dete. Posle završetka rata, taj čovek odlazi da radi kao gastarbajter u Austriji. Ubrzo posle njegovog odlaska i Milina majka odlazi da radi u Austriji, a Mila ostaje sa roditeljima svoga očuha. I kao sva deca gastarbajtera, Mila živi lagodnije u odnosu na drugu decu. Nije morala da bude opterećena time da li će imati da kupi nešto od garderobe ili da li će imati za džeparac ili ne. Sve je to okej, ali umesto da je razmišljala pravu priču kako da ode kod roditelja, odnosno kod svog očuha i majke i da se, recimo, uda gore u Austriji, što je po meni sasvim normalno, ona je sa nepunih 18 godina ušla u jednu za nju ozbiljnu vezu, ostala je trudna i rađa ubrzo ćerkicu i u tom braku je bila nekih 5-6 godina. 2010. godine ona se razvodi od svog supruga, ćerkica ostaje kod njenog bivšeg muža, a ona počinje emotivnu vezu sa jednim čovekom koji se zvao Brano. U tom periodu kada počinju Brano i Mila vezu, ona ima 23 godine, a on ima 33 godine. I sada Brano je oženjen čovek, ima ćerkicu iz prvog braka, međutim, ono što je interesantno, on se ne razvodi od svoje prve žene. On je najverovatnije Mili pričao sve vreme kako će da se razvede, kako on nju voli najviše na svetu, međutim, on se nije razveo od svoje prve žene i, što je interesantno, živi i sa jednom i sa drugom. Njegova prva žena kaže da je on u toku dana bio kod nje, a uveče odlazio kod Mile. Sada meni tu nije jasno. Kolika god da je ljubav između neke žene i svog supruga, ne znam kako je ona to blagonaklonno gledala na ponašanje svog supruga. Kod mene si, znači, dođeš ujutru, doručak, ručak, večera i onda uveče kada treba da obaviš i bračnu dužnost, ti odlaziš kod druge žene. A njegova zvanična žena je jedna prelepa žena, bujna, baš onako deluje atraktivno, baš ona krajiška lepota. Puca od zdravlja i od lepote. Da je svaki normalni muškarac poželi za suprugu. Pre svega, kao i mnoge žene u Bosni, ona je bila i jeste i sada pravi ekspert za pravljenje pita, tulumba i tufagija. To joj je bilo omiljeno da pravi i ona je to stalno pravila. A posebno od jela je obožavala da priprema bamije. I kada bi ovaj bio tamo negde ko zna gde u skitnji, taj njen ludi muž Brano, on bi nazvao telefonom i rekao bi: draga, spremi mi bamije, hteo bi da jedem bamije. I ona je najbolje pripremala bamije u celom tom selu gdje su živeli. I sada da pojasnim priču. Prva supruga, koja je
zakonita supruga Branina. Ona živi u njegovoj kući, u njegovom rodnom selu, a Brano sa Milom iznajmljuje stan u jednom selu koje se nalazi 15 kilometara odatle. I sada Brano cirkuliše između ta dva sela koja su 15 kilometara udaljena. Ne znam šta sad da kaže, ženi kad dođe ujutru. Postavi mi doručak. Ne znam kako i ona to zamišlja. Ona kasnije pred sudom kaže, moj Brano je bio divan čovek. On je tako dobar čovek, s obzirom da je imao nesrećno detinjstvo, da su mu roditelji bili totalni alkoholičari, da su se kasnije i razveli, da je trpeo nasilje kao dete od strane svojih roditelja, pokazivanju njegove zakonite žene. I kaže, on je bio tako dobar da ja ne pamtim da je on nekada udario našu ćerkicu, jer oni su imali iz tog braka i ćerkicu. I sada Brano je dobar, znači otac, pokazivanju njegove žene, dobar muž, ali eto, samo ne spava sa mnom. To mi baš nešto nije jasno. I ona kaže, on nju nikada nije tukao. Kaže, zna on ponekada da mi udari par šamara, ali to je najverovatnije zato što sam ja zaslužila. Tako razmišljanje ima njegova supruga. I to sada meni baš nešto i nije po volji, jer smatram da savremena žena ne može da oprosti ni jedan šamar i ne može da bude kriva za taj šamar. Međutim, ova žena je spremna na sve. Spremna je ne samo da istrpi par šamara, jer smatram da svaka normalna žena ima da pita muža kad dođe ujutru, gde si bio, ne znam šta bi uradila ta žena svom mužu, svašta bi mu rekla, jer zna gde zapravo ide svake večeri, ali eto, ona mu je to gledala kroz prste. Međutim, da li je se to samo svodilo na par šamara ili on tu jadnu ženu i tukao, ali ona eto iz nekih patrijarhalnih razloga, kakvi vladaju na Balkanu, ne želi da priča i ne želi da svoj prljavi veš iznosi u javnosti. Meni ta njena rečenica koju je ona izgovorila ni manje ni više pred sudom kasnije, dobijala sam samo po par šamara kada sam ih zaslužila, apsolutno nije jasna. Čime si ti to, ženo, zaslužila? I meni to govori da je Brano bio jedan vrlo vešt nasilnik i manipulator. Od samog njegovog maltene nastanka, jer ako je tačno, kako njegova supruga kaže, da je on odrastao u porodici alkoholičara i da je trpeo nasilje od svojih roditelja, najverovatnije kasnije to ostavilo posledice na njegovo ponašanje i da je on zbog toga bio nasilan prema svojoj ženi. A da li je bio samo nasilan prema svojoj zakonitoj ženi, koja je najverovatnije sa razlogom, bar po meni, prigovarala svakog jutra gde si ti do sad? Sada, ne želim da budem bezobrazan, ali da je neka žena na njenom mestu, ona bi našla zamenu za svog muža koji odlazi na noćni rad tamo negde u drugo selo. Ako je neki komšija zamenjivao Branu u tom periodu njegovog odsustva, onda je to okej. Onda je imala razloga da trpi, možda žena našla neku ljubav, po meni opravdano. Ali mu Bamije sigurno ne bi spremala ni jedna normalna žena. Sada, da li je Brano bio samo nasilan nad svojom suprugom, kada joj to, kako ona kaže, po zasluzi udari po neki šamar, ili je bio nasilan i prema Mili? Jeste. Bio je nasilan i prema Mili, i to ne malo da je udarao po nekoliko šamara, bio je surovo nasilan. Ja ne znam kako je Mila to uopšte trpela. Ona je pune 2 godine bila izložena jednoj torturi i nasilju. Surovom nasilju. I 2012. godine ona se osmelila i pobegla je pravo kod majke u Austriju. I tamo u Austriji rekla je svojoj mami da ona više nikada neće da se vrati za Bosnu, jer ne želi više da trpi nasilje od svog emotivnog partnera Brane. I majka ju je pitala, dobro, gdje je ćerkica? Kaže, ćerkica je kod roditelja mog bivšeg muža.
I šta se sada dešava? Te 2012. godine Brano non stop zove telefonom Milu, koja se nalazi u Austriji, šalje joj poruke pretećeg sadržaja u smislu zaklaću te, ubiću ti i dete, i na kraju šalje poruku zapalit ću vam porodičnu kuću, odnosno kuću njenog očuha i majke, koja se nalazi u 3. selu pored Banja Luke. To je sve nekako skockano na po 10-ak kilometara, selo od sela. I šta je sada tu najinteresantnije u ovoj priči? Majka joj kaže, nemoj ni slučajno da ideš nazad za Banja Luku. Međutim, dok je ona bila na poslu, Mila je iz samo njoj znanih razloga sela na autobus koji je kretao iz Austrije i otišla je pravo u Banja Luku. I iz Banja Luke odlazi da se nađe sa Branom, tamo gdje su imali zajednički stan. Sada ono što meni apsolutno nije jasno. Muškarac preti svojoj bivšoj emotivnoj partnerki, vanbračnoj ženi, ne znam kako da je nazovem, pošto mislim živi kao dvoglavi Arapin, ima 2 žene. Ubiću ti dete, ako mi se ne vratiš. To vraćanje se znači podrazumeva da ponovo bude s njim. Ja sada ne razumem tu ženu. Preti se njenom detetu. Umesto da to kod nje izazove totalni bes i revolt, da prosto poželi da mu iščupa oči, ne da ga prijavi samo policiji, nego da mu iščupa oči. Ona se njemu vraća ponizno iz straha da ne zapali kuću njenim roditeljima i da joj ne ubije dete koje se nalazi kod roditelja njenog bivšeg muža. I spremna je ponovo da bude u ljubavi sa njim. A Brano, ne znajući da je ona krenula iz Austrije za Banja Luku, dan pre samog dolaska Milinog, odlazi benzinom, prska kuću i dvorište njenih roditelja, tamo u 3. selu, i izaziva požar. Prava piromanska priča. I on je zapalio kuću. I kada je Mila došla, ona saznaje da je njen voljeni Brano priveden u policiji zato što je ostvario svoju pretnju. Zapalio je kuću njenih roditelja. U stvari, to je samo deo njegove pretnje, a mogo je znači da ubije i dete. I možda je on i planirao da ubije i dete. Ali zapalio je kuću i policija ga je privela. I umesto sada da Mila ode u policijsku stanicu i da kaže, evo imam poruke gde on meni preti da će mi zapaliti kuću, odnosno kuću mojih roditelja, i preti da će mi ubiti dete, i da podnese krivičnu prijavu protiv ovog čoveka za pretnju kako je pretio da će joj ubiti dete, jer on je doslovce poslao poruku zaklaću ti dete. Šta radi Mila? Ona čeka da njen Brano izađe iz policijskog pritvora, tužilaštvo ga pušta posle 48 sati da se Brano brani sa slobode, znači sudski postupak je pokrenut protiv njega za izazivanje opšte opasnosti i požara, i umesto čovjek da dobije zatvorsku kaznu za to, posle u nekom suđenju malte ne prekršajnog tipa, Brano je kažnjen samo novčanom kaznom, zato što je svom nesuđenom tastu i tašti, odnosno Milinim roditeljima, zapalio kuću, jer ga je ona bila napustila. To je po meni ne blaga kazna, nego je to malte ne stimulativna kazna za nekog piromana. A njega, njegova nevenčana supruga Mila, dočekuje kao heroja, kao nekog viteza. Ljubavi moja, ti si bio u policijskom pritvoru, evo ja neću da te teretim, neću sudski da te gonim. I ova žena, po meni, ja ne znam, ne mogu da opišem tu glupost. Ne znam kako, prosto se nerviram kada pomislim da postoje takve žene. Ona nastavlja da živi u emotivnoj vezi s ovim čovekom i on normalno zahvala, nastavlja sa maltretiranjem iste i batine idu svakog dana.
Kasnije, kako je ustanovljeno u istrazi, ova žena je trpela batine od 2010. do 2020. godine od svog emotivnog partnera Brane. I ona to sve krije od svoje majke. Čak i jednom kada mu je rekla, sada ću definitivno da te napustim. I kada se vraćala sa posla, Brano ju je sa umišljajem sačekao automobilom. To su vidjeli i neki svedoci. I udario je kolima. Hteo je da je ubije automobilom i lomio i nogu. Njena cipela je odletela 30 metara tamo u neki jarak. To je bio udarac. Ona je preletela preko automobila i pala na asfaltni put. I odmah su tu pritrčali neki ljudi i neke žene, pozvali su hitnu pomoć. I te 2012. godine ona je imala gips na celoj levoj nozi. I noga je bila polomljena na 2 mesta. I znate li šta je rekla? Ja sam pala. To je kazivanje njene majke. Ona je prikrila na sud i krila je i od svojih roditelja da je nju Brano pokušao da ubije automobilom. I ne znam samo da li ju je tukao i dok je nosila taj gips. Apsolutno mi nije jasno ni ponašanje same Miline majke. Zašto nije preduzela neke mere da proveri kazivanja nekih komšija koji su joj rekli da je Brano pokušao da zgazi njenu ćerku Milu. I ako Mila ima neki problem sa mozgom, onda da se obezbedi lečenje toj ženi. Jer po meni ovo nije normalno. Znači, tuče me muž, pali kuću mojih roditelja, pokušao je da me ubije automobilom, a ja ga štitim pred policijom i pred zakonom. I još vodim ljubav sa njim. Stvarno ne mogu da shvatim. I što je najgora stvar, to su samo neki ljudi videli i primetili. A 90% znači ljudi koji poznaju Branu kažu da je to divan čovek. Da ni mrava nije zgazio. Da se nikada ni sa kim nije potukao. Čak da ludilo bude još veće, krivično ga nije gonio ni njegov nesuđeni tast, odnosno Milin očuh. U kom smislu ga krivično nije gonio? Po privatnoj tužbi imao je pravo da ga tuži za nadoknadu štete jer mu je zapalio kuću. On ga nije gonio. Kaže, ma Brano je dobar čovek, on je samo ponekad loš kad malo više popije. I zapali mi kuću, mislim, kad se napije. Mislim, ja to ludilo ne mogu da shvatim, ali ovaj čovek ga nije gonio, pretpostavljam iz straha. Sigurno je rekao, ako je ovaj čovek spreman da zapali moju kuću, on je spreman i da me ubije. Ali ja ne mogu da verujem da neko ko se plaši od nekog čoveka, za njega javno i to pred sudom izjavljuje da je on bio dobar čovek. I moram da citiram to. Jedino sada ako sudski zapisničari lažu, a ja ne verujem. Oni kucaju onako kako svedok priča. Kaže, on je toliko bio dobar da ga na ranu staviš, bio bi kao melem, rana bi zarasla. Jedino što je manu imao, to je najverovatnije zbog tog nesrećnog detinjstva, on je voleo da pije alkohol i kad popije alkohol zna da bude nezgodan. Ni manje ni više nego eto, zapalio mi je kuću. To je za mene neshvatljivo. Ja ipak iz pristojnosti i iz poštovanja prema vama ne želim da kažem šta bi ja preduzeo da se sretnem sa čovekom koji mi je zapalio kuću. Ne daj Bože da se nađem u nekoj situaciji da mu, recimo, priredim neko gostoprimstvo. To bi zaista bilo mnogo lepše da se sreo sa samim crnim đavolom i ne želim uopšte da ulazim sada u priču da je, ne daj Bože, taj isti piroman pretio članovima, recimo, moje porodice ili meni. Šta bi mu tek onda uradio? Sigurno ga ne bi nazvao dobrim čovekom i melemom na ranu. Naravno, da me ne shvatite pogrešno, postoje institucije gdje se takav čovek prijavljuje i koji se po zakonu goni. Ja bi poštovao institucije države, prijavio bi ga pre svega policiji. Međutim, ovaj čovek, iako je sada registrovan kao piroman i platio je i kaznu za to, novčanu kaznu, ne znam u kom iznosu,
Milinim roditeljima nije platio nikakvu nadoknadu štete, jer na kraju krajeva računali su, ako mi uzmemo od Brane novac, mi ćemo samim tim naše dete oštetiti u finansijskom smislu, jer ona živi s njim. Ne mogu da shvatim roditelja koji može da dozvoli svom detetu da nastavi zajednički život sa čovekom koji mi je zapalio kuću i koji je pokušao to isto dete da mi pregazi kolima. I još za njega da pričam pred sudom, on je dobar čovek. Doduše, Milina majka nije to rekla pred sudom, on je dobar čovek, ona je rekla, moja Mila je bila mučenica od kad je upoznala ovog dobrog čoveka. I šta se nastavlja dalje? Mila i dalje trpi torturu, zaboravila je i onaj gips i to lomljenje noge, kaže pala je, ne znam sa kog sprata je pala da bi polomila nogu na 2 mesta, ali eto opet je, Bogu hvala, prohodala, počela je da radi, da obavlja i svoje bračne dužnosti sa svojim Branom, on ju je obožavao i dalje je preko dana odlazio kod svoje prve žene, uveče se vraćao kod nje, živeo je znači kao pravi dvoglavi Arapin, kao što sam rekao, to nema ni u filmu, ali eto, u našem regionu ima i takvih slučajeva. I najverovatnije da su mu se i mnogi muškarci divili tamo iz tog dela krajine, sigurno su govorili, eno ga, vidi naš Brana, ima 2 žene, ni manje ni više, jednu za dan, drugu za noć. Međutim, to je po meni totalna ludost, ali eto, on je živeo svoj život. I ta priča je išla do 2017. kada ulazi u jednu fazu koju ja ne znam da objasnim. Jer Mila ono što dozvoljava sada, to prelazi i granicu nekih objašnjenja iz nekih američkih, onih najgorih filmova sa nekim scenarijima koji ne može niko da predvidi. Šta se zapravo dešava? Sada Mila u tu priču ubacuje i svoju ćerku, koja prelazi da živi kod majke i kod očuha, odnosno kod Brane. Pazite, Mila dozvoljava da sada njena ćerka dođe da živi u kući sa čovekom koji je 2012. godine telefonom pretio kako će joj zaklati ćerku i koja je izjavila da se ona najviše vratila zbog ćerke, jer je imala strah da je ovaj čovek ne ubije. I zamislite sada, ona dozvoljava toj istoj ćerkici da živi sa čovekom koji je imao monstruozni plan i pretnju. Znači imala je pisani dokaz, zaklaću ti ćerku. I šta se sada dešava dalje? 3 godine oni žive zajedno, pod istim krovom, i ćerka je svedok, kako je kasnije izjavila pred sudom, da je ovaj čovek Brano tukao njenu majku i da ona ništa nije lepo doživela ispod tog krova za 3 godine. Tu opet najviše krivi Milu, zašto je dozvolila da jedan čovek koji je očigledno u nekom poremećaju psihičkom vrši nasilje nad njom i da samim tim što on tuče Milu, njeno dete ima psihičke traume. Možete da zamislite tu mladu devojku koja gleda kako se jedan muškarac ophodi prema njenoj mami, kakvo mišljenje ona ima o muškarcima i o braku. Pa sigurno da kaže, ma neću nikada da se udam, ne želim da trpim nasilje, bolje da živim sama nego da me neko tuče i da se iživljava nadamnom. Pretpostavljam da je ta devojka tako rekla. A šta Mila radi? Ona i dalje voli Branu, ne znam čime je taj Brano to zaslužio. Brano je svakog jutra odvozi na posao, onda odlazi kod svoje žene, posle ručka ide da sačeka Milu kada izlazi s posla i vozi je kući. A kada on izlazi, bar po kazivanju Miline majke, kako je kasnije izjavila pred sudom, on je znao ne samo da zaključa Milu u kuću, nego je znao da skine i brave sa vrata, kako Mila ne bi izlazila. On je ovu ženu psihički maltretirao,
finansijski, jer je sigurno uzimao novac od njene plate i držao ju je u jednom podređenom položaju, slobodno mogu reći, vrsti ropstva. Jer kako kaže njena majka pred sudom, ona je bila stalno zaključana i stalno pod budnim braninim okom. On ju je non stop pratio i bio je posesivno ljubomoran. Sada, znajući pomalo i zakone koji vladaju u Republici Srpskoj, da ga je Mila prijavila za to zaključavanje i da je maltene u nekom vidu ropstva, kazne su vrlo rigorozne. Možete dobiti i kaznu doživotnog zatvora, zavisi samo koji je vid ropstva. Međutim, Mila njega nije prijavljivala. Ni njena ćerka, ni Milina majka, ni Milin očuh. Brano je za sve bio dobar, i za njegovu ženu broj 1, i za sve komšije. Da li su se oni toliko plašili od njega, ja to ne znam, ali očigledno nešto nije štimalo. Ne znam da li se plašila policija, ali policija je radila svoj posao i jednog dana je Brano uhvatila sa većom količinom marihuane. Najverovatnije je Brano počeo da bude ona kamila za prevoz tih opasnih supstanci, konkretno u ovom slučaju marihuane, i policija ga je zaustavila jednom u saobraćaju, pronašla mu je veću količinu marihuane. On nije tačno konkretno ni znao da kaže čija je, niti za koga je, niti gde je vozi. Rekao je, to je moje, to je za moje potrebe. Čoveku je suđeno i presuđeno mu je da ide 3 godine u zatvor. Ne bih teo da komentarišem sada da li je ova kazna mala ili velika, ona je takva kakva je. I ta kazna je potvrđena kao pravosnažna. I čekalo se samo vreme i trenutak kada će Branu pozvati na izdržavanje zatvorske kazne. Čak je znao da treba da ide u KPZ Foča na izdržavanje te kazne. Sada, umesto da postane normalan, on je prosto poludeo i počeo je da se ponaša kao da je Mila za sve to kriva što je on sada glumio Pabla Eskobara i što je uhapšen, jer našla se vila za šta nije bila. I šta je on umislio? On je umislio da će njega Mila da ostavi čim on ode u zatvor i da će da ode u Austriju kod svojih roditelja. Eto šta je on razmišljao. I te 2020. godine on je po pokazivanju nekih svojih veza i sudstva trebao da ode u oktobru mesecu na izdržavanje ove zatvorske kazne. I sada je počeo Milu da prati. Hteo je da je na neki način optuži kao ono, priznaj da ćeš da me ostaviš čim odem u zatvor. I tukao ju je. To je kazivala kasnije i njegova pastorka, odnosno Milina ćerka. Mila, koliko god da se pravdala, nije bilo pomoći. Jednog dana posle posla, ona nije došla u njihov zajednički stan, ona je sa prijateljicom otišla u kuću njenih roditelja, odnosno u svoju porodičnu kuću, kako bi tamo nešto počistile. I dok su one tamo čistile, nju je nazvao telefonom Brano, rekao je gde se nalaziš, ona je rekla evo u roditeljskoj kući, čistim neke stvari jer treba u toku leta roditelji da dođu iz Austrije na godišnji odmor i treba sve da bude čisto. I šta sada Brano misli? Brano misli da je Mila tamo sa nekim ljubavnikom i on odlazi u istu onu kuću koju je pre 8 godina zapalio. Zamislite tu drskost. I ni manje ni više nego nožem juri Milu i kaže sad ću da te zakoljem. Priznaj da si planirala da me ostaviš. Sada kada tvoji dođu na godišnji odmor i kada se budu vraćali ti ćeš pobeći sa njima. I ona je nekako pobegla i sakrila se. I celo veče sa tom svojom prijateljicom provela sakrivena u nekom šiblju. Ujutru, šta radi ovaj čovek? Vraća se do svog stana, jer je u stanu bila, pored pastorke, i njegova ćerka. Svoju ćerku stavlja u automobil i odvozi je njegovoj prvoj ženi u selu koje je 15 km udaljeno od sela gde stanuje sa Milom.
A Mila je sada 10 km od tog sela u kući svojih roditelja. I tamo se sakrila jer je ovaj jurio nožem da je zakolje. I šta se dešava? Odlazi kod svoje žene, njihova zajednička ćerka plače i kaže: mama, tata se napio i govori kako će ponovo da ide tamo da zapali kuću Milinih roditelja i kako će da je ubije. I sada žena pokušava da smiri Branu. U tom trenutku šta se događa? Mila zove telefonom svoju ćerku i kaže: nisam mogla da dođem cele noći zato što je Brano bio nasilan, jurio me je nožem i rekao je da će da zapali ponovo kuću. I sada ću da ga prijavim policiji. I posle razgovora sa ćerkom, Mila zaista zove policiju i kaže: nalazim se na toj i toj adresi, u tom i tom selu. Moj muž, Brano, 2012. godine je zapalio kuću mojih roditelja i sada ponovo preti da hoće da mi zapali kuću. Molim vas, dođite. I policija kaže: dobro, budite tamo, evo mi dolazimo. I u tom trenutku, dok je Mila zvala policiju, Milina ćerka zove svog očuha, Branu, i kaže mu: buraz, šta si to radio, zašto pretiš mami? I on kaže: dobro, gdje se ti sada nalaziš? Kaže: evo, ja sam u stanu, ajde dođi po mene kolima, idemo do mame tamo da smirimo situaciju. I Brano, već pripit, dolazi kolima po svoju pastorku, stavlja je u auto i kreću ka kući Milinih roditelja. Međutim, dok su dolazili do kuće Milinih roditelja gde se Mila nalazila, njena ćerka je videla da između dva sedišta ima i flašu zapremine 1,5 litara u kojoj se nalazila najverovatnije, kako ona kaže, rakija ili benzin. I dolaze tamo, dolaze ispred kuće Milinih roditelja, tamo je već bila stigla policija koja je razgovarala sa Milom. I kada je sada došao Brano tamo ispred kuće, policajci mu prilaze, on izlazi i oni počinju sa njim da obavljaju informativni razgovor. Ja ne znam zašto ga nisu priveli, zašto nisu pretresli njegov automobil. Radi se o čoveku koji je pre 8 godina izvršio paljenje kuće. Pretio je da će da zapali kuću i ostvario je tu pretnju. Sada ponovo preti. I oni ne vode tog čoveka da bi obavili sa njim neki informativni razgovor, da mu izdaju saopštenje pismeno koje će on potpisati da ne sme da prilazi toj kući. Ne, pokazivanju Miline ćerke, oni su njega samo upozorili da on ide kući da odspava zato što je pijan i da više ne preti. Sada ne mogu da shvatim da je to istina. Znate iz kog razloga? Zamislite policajca koji kaže pijanom čoveku: idi odvezi se kući, koja je 15 km odatle udaljena, odspavaj kući. Ne, prijatelju, ti ne možeš da voziš ni pijan. Znači, prvo što su trebali da urade, da mu oduzmu automobil i da mu pretresu automobil, zato što je bio pijan. To se sve dešava ujutru oko 9 časova. I posle toga oni mu izdaju upozorenje: idi kući, nemoj više da pretiš. On kaže: dobro, seda u svoj auto i odlazi navodno svojoj kući. A Mila i njena ćerka savetuju se između sebe šta treba raditi i sada Mila kaže ćerki: idemo sada do moje firme da prijavim kako danas ne mogu da radim jer sam umorna, nisam spavala cele noći. Ne znam zašto bi morala da ide do susednog sela, do firme gde radi, da bi rekla da ne može da radi tog dana. Zašto nije okrenula telefon i da kaže: šefe, ja nisam spavala cele noći, maltretirao me je muž, nisam sposobna za posao, ne mogu danas da dođem da radim. Zašto je morala da ode lično ona sada, 10 km da ide pešice do susednog mesta, da bi rekla svom šefu: ja danas ne mogu da radim? To je meni totalno ludilo. Ili ona nije smela da ostane sada u ovoj kući plašeći se da će možda Brano da se vrati da je zapali? I zašto nije policiji rekla: on je mene jurio nožem da me ubije?
Ona prijavljuje samo paljevinu, da hoće da zapali kuću, ali svejedno i to je dovoljno. I policija je trebala da ga privede. I s obzirom da je već osuđen na 3 godine zatvora zbog droge, oni su trebali da mu napišu samo krivičnu prijavu za pretnju, a da ga po automatizmu pošalju na izdržavanje kazne zato što je posedovao narkotike. I da sklone problem sa njihovog terena. Ne. One, znači, kreću pešice da bi prijavile Milin nedolazak na posao i samo što su ušle u to naselje, njih je sustigao kolima Brano, koji se bio negde pritajio i čekao je iz prikrajka. I kako kaže Milina ćerka, on je polako vozio iza nas i pričao je mojoj mami kako je voli najviše na svetu, kako ne može da živi bez nje i kako ona samo treba da, eto, odustane od svih tih prijava koje je dala policiji, jer ga je najviše iznerviralo to kada je video policiju ispred kuće, ne znam koga je trebao da vidi. Ja ne znam sada zašto ova žena odmah nije okrenula policiju i da kaže ovaj čovek me prati kolima i dalje mi preti. Mislim, ne mogu da shvatim sada Milino ponašanje. I kada su došli do ulaza u samo selo, tu pored trafostanice, Brano parkira svoj auto pored same trafostanice, izlazi i u rukama drži onu flašu, za koju ćerka nije bila sigurna da li je rakija ili benzin. I kreće ka njima. Sve je bilo jasno Mili, ona počinje da vrišti, da trči, da beži, međutim Brano ju je sustigao i počeo je da je poleva sadržajem iz one flaše. I isipao je svih 1,5 litara. Naravno, za njima počinje da trči i Milina ćerka, počinje da viče nemoj čika Brano, nemoj molim te, nemoj da naudiš nešto mojoj mami, međutim samo što je uspela da vidi, to je da se njena majka pretvorila u buktinju, jer je Brano ka njoj bacio upaljeni upaljač i pošto je polio benzinom, ona je počela da gori od struka na gore. Možete da zamislite koji je to pakao za jednu ženu. Tog julskog jutra jedna prelepa mlada žena pretvorila se u buktinju. I što je najužasnije za mene, pokazivanju njene ćerke ona nije vrištala. Onako dok je gorela, samo se obratila svojoj ćerki i rekla je molim te, ugasi me da umrem na miru. Pokušaj da ugasiš plamen. Ćerka je skinula svoju jaknu i počela je jaknom da gasi majku koja je gorela kao buktinja. To je videla i jedna žena koja je stajala pored prozora, istrčala je, ne znajući ni šta se dešava, ponela je neko ćebe, bacila je preko nesrećne žene i nekako su uspele da ugase vatru. Ta žena koja je pomogla Milinoj ćerki da ugase vatru, odmah je pozvala policiju i hitnu pomoć. I stigla je i policija i hitna pomoć. Međutim, Mila je nažalost bila ugljenisana. Od struka pa na gore nije ostao komad kože koji nije bio spržen. Ona je bila totalno crna, odeća je bila skroz sagorela, a od njene bujne prelepe kose ostao je samo jedan mali ugljenisani pramen na gotovo sprženom temenu glave. Hitna pomoć je Milu prevezla u klinički bolnički centar Banja Luka, gde joj je ukazivana sva nega i pomoć, međutim, to je bilo nešto strašno i za videti. Nade lekara su bile minimalne, međutim, lekari su se borili da ovu ženu održe u životu i skoro 2 nedelje je trajala agonija i borba ove žene za njen život. 3. avgusta ona je preminula i njena napaćena duša je otišla na drugi svet. Mila je sahranjena u porodičnoj grobnici svojih roditelja. Njen očuh je tek sada shvatio kakav je Brano zapravo čovek bio. On je to uradio na jedan vrlo monstruozan način koji
je po meni nezabeležen na ovim prostorima, doduše dešava se s vremena na vreme, ali je to nešto strašno i nešto o čemu se piše i govori posle godinama. Naravno, zbog ovog strašnog zločina Brano je uhapšen i suđenje je bilo javno. 2021. godine sud u Banja Luci izrekao je 30 godina strogog zatvora za Branu. Međutim, njegova odbrana je uložila žalbu, a tu istu žalbu, ne znam iz kojih razloga, apelacioni sud, Vrhovni sud u Bosni i Hercegovini je uvažio i smanjio je kaznu sa 30 na 25 godina. U tih 25 godina uračunata mu je i ona kazna od 3 godine koje je trebao da robija. To je jedinstvena kazna. On je faktički dobio samo 22 godine za ovo strašno delo koje je uradio. A da ne pričam i to da je tužilaštvo tražilo da mu se sudi i po članu za teško nasilje u porodici, jer je ova žena trpela dugotrajno nasilje od 2010. do 2020. Što je po zakonu Republike Srpske kazna od 2 do 10 godina. I tužilaštvo je tražilo najstrožu kaznu i po ovom članu. Umesto da mu se izrekne kazna doživotnog zatvora ili 40 godina zatvora, Brani je smanjena kazna na 25 godina zatvora. I on se nalazi u KPZ Foča na izdržavanju iste. Koliko je ona sada stimulativna, a koliko je zapravo preventivna za buduće počinioce ovakvih opasnih krivičnih dela, to samo možete vi sada da kažete kroz komentare, jer ja zaista ne znam šta reći, osim da sam zgrožen ovim što je Brano uradio i smatram da je ova kazna mala. Takođe smatram da do svega ovoga ne bi došlo da je policija postupila profesionalnije. Zašto nisu pretresli Branin automobil tog jutra? Piroman koji preti paljenjem kuće ima kod sebe flašu benzina. To je isto kao da ja pretim nekim terorističkim aktom, nisam ga izvršio, ali je kod mene pronađen eksploziv. Pa najverovatnije da sam ga planirao. Međutim, eto, desilo se ovo što sam ispričao i po meni je ovo toliko neshvatljivo za mene, pre svega neshvatljivo mi je da je ova žena iz ne znam kog razloga trpela ovakvo nasilje punu deceniju. I ko zna dokle bi trpela ona i dalje nasilje da se ovaj čovek nije odlučio da je živu spali na javnom mestu. I to je normalno izazvalo veliku uznemirenost javnosti u čitavom regionu. Međutim, presuda je po meni takva, tako da ne mogu da je komentarišem kao adekvatnu i preventivnu. Ovaj čovek, ako mogu tako da ga nazovem, ovaj čovek uz neko dobro vladanje imaće pravo i na neki uslovni otpust. I možda će on izaći tamo sa možda 50 i kusur godina iz zatvora. Ali ova jadna žena, ona je otišla sa ovog sveta na najgori mogući način. I ono što je najšokantnije u celoj ovoj priči, dok on izdržava ovu zatvorsku kaznu od 2,5 decenije, to je da njegova zakonita žena, znači prva žena, ona koja je bila samo za dan i kod koje je bio na ručak, doručak i tako dalje, ona ga sada redovno posećuje i putuje iz Banja Luke za Foču. To je kilometraža ohoho i nosi mu redovno njegovu omiljenu hranu u tim paketima. Pite, baklave, tufagije, urmašice, bamiju. Ne znam čime je zaslužio to ovaj čovek. 2 puta mesečno ona ide njemu u posetu. I najverovatnije da ga još uvek voli. E sada, ili je ovaj čovek najbolji ljubavnik u regionu, ili su ove žene lišene inteligencije. Jer nemam drugo objašnjenje. A o svemu ovome šta vi mislite, kao i do sad, napišite u vašim komentarima, a mi se vidimo u sledećim čudnim pričama. Do tada ja vas pozdravljam.
Stop nasilju nad ženama.